Iako ima samo 22 godine, on je uspeo da za to vreme igra za mlađe kategorije Partizana, da sa Crvenom zvezdom se plasira u Ligu šampiona, nastupi na Mundijalu za reprezentaciju Srbije i bude treći najveći transfer u istoriji Crvene zvezde. Ne treba više da pogađate, to je Nemanja Radonjić i sa nama je obavio kratak razgovor u kafeteriji na Dorćolu. Uživajte. Nemanja, dobrodošao. Kako si? Sada. Sada. Pa dobro, dobro juče sam. Stigao sam posle utakmice, oko 9 smo bili u Beogradu. Otišao sam po stvari samo do Pazova i otišao kući da... Jel si umoran generalno? Jel naporno ovo dolazak na... Pa dobro, možda jeste malo, ali mislim da moram da se naviknem na to. Eto, pomenuo si reprezentaciju, utakmicu. Kako ti vidiš ovu utakmicu protiv Rumunije? Zašto nismo stigli do tog gola iako smo imali igrača više na terenu? Pa dobro, znaš kako, mislim da smo tokom cijele utakmice dominirali, da je lopta bila kod nas. Sad, što nismo iskoristili taj penal, mislim da je da... To je normalno, to se svakom desi da promaše. Promašao sam ja i u Zvezdi dok sam bio isto. Tako da Dući Tadiću ne može niko ništa kaže, to se dešava svima. Šta znam, posle oni su dobili crveni karton. Mi smo napadali, oni su se povukli, ali mislim da nije bilo dovoljno prostora u drugom poluvremenu da bi mogli nešto da uradimo. Mislim da smo svoje šanse morali da iskoristimo u prvom poluvremenu i mislim da bi posle završili sve kako treba. Dok smo bili ravnopravni na terenu, kako si video svoj nastup? 90 minuta si proveo na terenu. Pa mislim da sam odigrao dobro. S obzirom da sam prošlo ušao pri kraju nešto, sad mislim da sam odigrao dobro, radio sam sve što je šef tražio od mene, tako da nadam se da ću danas im tako. Sada igrate vi mlađi, to jest ona zlatna generacija. Gde vidiš da je vaš onako, gde će biti vaš najveći uspeh? Da li možete možda da obećate da ćete na sledećem mundijalu da igrate četvrtfinale, na primer? Pa dobro, mislim, to se nikad ne zna, stvarno imamo baš dobru ekipu. Ja sa nekim igračima bukvalno igram od svoje 10. godine, da. Sa Andrijom Živkovićem s njim bukvalno igram od malena, dok sam bio još u Nišu, smo zajedno trenirali. I stvarno mislim da imamo fenomenalnu ekipu. Ne znam, verovatno ste videli da se mlada reprezentacija plasirala na Evropsko prvenstvo. To bi mi isto bila velika čast da mogu da igram sledeće godine. Volio bih stvarno da igramo svi, jer mislim da možemo da osvojimo to. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Ajde da vidimo, Marsi, kako si se privikao? Jer ti nedostaje Srbija. Kakav je život u Francuskoj? Pa dobro, iskreno da kažem da mi ne nedostaje, lagao bih 100%, ali u neku ruku, ono, dolazim na mesec dana za reprezentaciju, pa mi ono kao malo mi je lakše, ali dobro, navikao sam se gore. Lep je stvarno grad, lepo je baš bio sam da prošetam kroz, da vidim kakav je grad, baš mi se sviđa. Misliš i za, uopšte za, samo za grad ili i za ekipu uopšte? I za ekipu. Kako tebi izgleda sada kada treniraš i radiš sa tim velikim zvezdama? Pa je Mitroglu, Strotman, kakva je atmosfera, da li su te lepo prihvatili? Pa znaš kako, sa Strotmanom ja znam duže, stvarno, dok sam još bio u Romi, dok sam trenirao neke treninge s preventivom, sam ga upoznao. S njim je ono normalno, kao da sam, koji ovde, dok sam bio sa svojim saigračima iz Zvezde. A s ovim, sa drugim, Mitrogula sam isto ono video jedan put. Znam, pa ja mislim stvarno šta reći, mislim, velika mi je čast da treniram sa takvim igračom. On je bukvalno, što bi se reklo, Marcel Bog, ono, numero uno. Stvarno je dobar je baš dobar tip. Prihvatili su me svi stvarno igrači korektno. Baš mi je... Pretpostavljam da možda najviše sa njim provodiš vremena zato što nemate tu barijeru u govoru. Pričamo isti jezik, pa sam stalno s njim, ono, kad smo u karantinu, to uvek sedimo jedan do drugog, pričamo. Pričam i sa Strotmanom malo na italijanskom, tako da je to to. Da li možeš sebi, jel si dao sebi neki cilj, do kada želiš sebe da vidiš u startnoj postavi, to jest da budeš baš onako zacrtan u startnoj postavi u Marselju? Pa znaš kako, verovatno će mi trebati malo vremena da se naviknem, jer je stvarno iz naše lige u Francusku stvarno je veliki... U čemu je razlika?
Pa, razlika je u trčanju, što je mnogo, mnogo je jača liga, mnogo stvarno su, bukvalno su svi igrači prespremni. Ja mislim da je tamo svaki drugi crnac brz isto koji ja. Baš što sam ja video za ove te četiri utakmice koliko sam igrao u Ligi. Po tome si se isticao ovde, a sada imaš... Da, tamo je, ono, mislim, moći ću ja i tamo, kažem, trebaće mi malo vremena da se naviknem na ligu i na sve, mislim da će da to posle da ide normalno, ali stvarno je dosta jača lika i mnogo jači ritam, trči se mnogo više. Tako da vidjet ću polako, tek sam došao. Dobro. Hajde da vidimo, Crvena zvezda igra Ligu šampiona, ti si bio tu sve do samog ulaska u Ligu šampiona. Kako sad gledaš na zvezdu u Ligi šampiona, pretpostavljam da pratiš. Da li ti je možda malo žao što nisi tu sa saigračima? I da li bi nešto bilo drugačije u rezultatima da si ti trenutno u zvezdi? Dobro. Pa iskreno, tih godinu i po dana koji sam bio tamo u klubu, stvarno mi je jedan lepši period u životu. Drago mi je što sam za tih godinu i po dana bukvalno ušao dva puta u Evropu, jednom u Ligu šampiona. A ovo što si me pitala, pa dobro, iskreno, volio bih da igram, ali šta je tu, ja sam im pomogao koliko sam mogao i šta ću posle sam. Da li se čuješ sa njima? Čujem se stalno u vezi, u kontaktu sam sa Vujadinom, Žuletom, Gobeljom. Sad je Jovičić bio stalno za reprezentaciju s njim isto. Pošto imamo neku svoju grupu pa se stalno tu čujemo, tako da sam... Bukvalno se čujemo svaki drugi dan, ali malo pa se čuo sa... Da li je istina da se sa Gobeljom najčešće čuješ? I koliko puta dnevno se čuješ sa njim? Pa čujem se stalno zato što bi se rekla kad se čujem s Gobeljom, kao da mi se dan prolepša. Pošto je toliko pozitivan da... Dobro, čujem se stalno, zovem ga i da na video call da se gledamo isto, ono. Okej, kada si odlazio iz Zvezde, oni su snimili neki video, oproštaj od Radonjića, i Bakula je pokazao neki ples koji ti treba da odigraš kad postigneš prvi gol. Jesi zapamtio? Jesam, to je bila neka šala u klubu, nas petorica, šestorica i Negić. Da. I Crvene zvezde, pa smo, ja kada sam dao bio go u sudovi, ja sam otičao do Nege tamo i onda smo se kao radovali tako. Dobro. Da li je možda Bakula tad malo zaplakao na snimku? Jel si gledala snimak? Nisam. Bile su mu oči pune suza, čini mi se. Pa moguće nisam. Je li tebi isto teško pao rastanak kao i njima? Pa jeste, iskreno, jer bukvalno te ljude uopšte sve u klubu tamo gledam ko svoju porodicu, jer sam stvarno i ponovio sam dosta puta da Zvezdu stvarno volim ko klub, jer sam i od rođenja navijam za njih, išao sam stvarno na utakmice, tako da bilo mi je teško, ali šta je tu. Ajde sad samo za kraj, imao si priliku da sarađuješ sa stvarno mnogo dobrih trenera i Sari je sada baš u žiži javnosti. Kakva ti iskustva imaš sa njim od ranije? Pa ja, to je bio period kada sam bio u Romi, onda sam prešao na pozemicu tamo. Empoliju? Da, u Empoliju, da. Pa ne, mislim, stvarno, on je Empoliju u tom trenutku bio četvrti na tabeli, s obzirom koje su sve ekipe u vrhu, treba dostići taj nivo i biti gore. Mislim da je izuzetno dobar trener, drago mi je što sam sarađivao sa njim. Bio sam baš u okej odnosima, podržavao me i na treninzima i ovako uopšte van terena. Nisam mogao da pričam u tom trenutku jer nisam znao italijanski mnogo dobro, pa nisam mogao da komuniciram, ali mi je ono, perfektno mi je bilo sve tamo dok sam bio. Žao mi je što nisam igrao uopšte, ali možda se jednog dana sretnemo negde. Ja sam negde pročitala u nekom tvom intervjuu kojih malo ima na internetu, da je on nevjerojatno strastveni pušač, to znamo, ali ti si lepo opisao kako izgleda slačionica nakon što on održi sastanak. Hoćeš da nam kažeš to? Pa nije, pa ne znam, mislim, svaki put kad je držao sastanke uvijek je morao da ima cigaret u ustima, vjerojatno mu je to navika, ne znam, vjerojatno nije mogao bez toga. I uvijek kad izađe, onda posle cijela slačionica bude u dimu, bukvalno igrači teraju u rukama dim. Kao da je bio požar prethodno. To mu je možda, ne znam, možda mu je talija na sastanku, ne znam. I evo, stvarno za kraj, koliko ti je teško da se odrekneš hrane, pošto znam da si voleo kao klinac da uživaš u slatkišima. Kako se nosiš sad sa tim? Ne, sad se, što bi si rekao, hranim kao zdravo, baš pazim šta jedem i to nemam problem sa kilažom sad. Uvijek mi je ista.
to je prebilo ono kad sam bio mlađi, pa sam izlazio stalno bio i onda ono, bukvalno nisam ni gledao šta jedem sad kad treniram i pošto imam dva put dnevno trening i onda moram i da pazim malo, a i zbog sebe pre svega. Da li ti je jedno od omiljenih jela fish and chips ili je samo bilo dok si živeo u Rumuniji? Nije. Ne više. Ne sad zelena salata i roti. Sad su salati, to da. Da. Ove, ok, rekla sam da neću više da te zadržavam. Hvala ti što si izdvojio vreme, pošto ga vjerojatno malo slobodnog vremena imaš sada. Želim ti mnogo sreće u Marseju. Nadam se i da ćeš u reprezentaciji imati sve veću minutažu i da će se ostvariti svi tvoji planovi koje imaš. Gdje sebe vidiš za 2 godine? Pa iskreno volio bih negde u Italiju negde da se vratimo. Inače klub ko klub, najviše volim Real Madrid, ali o Realu je tek, ni ne razmišljam još uvek, bitno mi je da se skoncentrišem ovamo na klub i na Marseille, da se što pre vratim da uđem u startnu postavu, da igram standardno, pa ćemo posle vidjeti. Jel možemo da se dogovorimo za sljedeći intervju kada budeš napravio neki veliki uspeh, bilo sa reprezentacijom ili u klubu? Može. Dogovoreno.